Meč Srbije i Grčke za ostanak u svetskoj grupi igra se za vikend u dvorani Aleksandar Nikolić. Nadam se da mi možemo da pomognemo i da inspirišemo mlađe generacije, istakao je Đoković na konferenciji za medije. On se osvrnuo i na rezultate u 2024. godini i osvojeno olimpijsko zlato. Nije garant ako sam 100% spreman da mogu da osvojim bilo šta. Naravno da su mi šanse mnogo veće nego kada nisam u potpunosti spreman. Ipak je važno na neki način odati priznanje svim ostalim teniserima koji igraju na vrhunskom nivou i ništa ne može da vam se, kako da kažem, pokloni. Da, sve mora da se zasluži. Svaka godina je izazov za mene, svaka neka naredna i olimpijsko zlato je naravno bio glavni cilj ove godine i najveći uspeh moje karijere sigurno s obzirom na intenzitet i količinu emocija koje sam doživio na terenu i sve ono što sam u svojoj dosadašnjoj olimpijskoj karijeri doživeo i te poraze koliko su uticali na mene, tako da sve te okolnosti i faktori uzimajući u obzir, ovo je definitivno najveći uspeh i nešto čime se najviše ponosi. Što se tiče Davis Kupa nadolazećeg, kao što je Viktor rekao, imamo najjači mogući tim i to je važno. Važno je da i mladi momci koji su deo reprezentacije i neke naredne generacije osete kult reprezentacije, osete duh reprezentacije, šta to znači. Viktor i ja to vrlo dobro poznajemo. I Duci koji je tu već dugi niz godina, naravno Mića i Hamad se sad pridružuju, imamo i sjajne juniore koji su beležili odlične rezultate i koji dolaze, tako da veoma je važno da se oseti to zajedništvo, pripadnost grbu i ogromna želja i ljubav da se predstavi Srbija na svetskoj sceni na najbolji mogući način, kako pojedinačno, tako i timski. Tako da, eto, nadam se da i nekim našim prisustvom mi možemo još više da doprinesemo tome i da inspirišemo te mlađe generacije. Iako je oslabljen protivnik, Grčka nije glavni igrač Stefanos Tsitsipas ovde. To ne znači da ćemo mi da se, da kažemo, što kaže Viktor, opustimo i da ležernije pristupimo ovome. Želimo da završimo posao što pre moguće, tako da, eto, to nam je pristup. Selektor Viktor Trojicki naglasio je da očekuje podršku navijača. Nismo igrali u Beogradu, vraćamo se i želimo da se vratimo na pobednički niz, da popravimo taj gorak utisak koji je bio u Kraljevu, zato i nastupamo u najjačem sastavu ovoga puta protiv Grčke. Zahvalio bi se svim igračima. Da, fali nam Laslo Đere, njega ću spomenuti, nažalost je povređen, ali svi momci ostali su se odazvali i zaista zahvalio bi se svima. Meni kao selektoru je velika čast i olakšan posao kada imamo najjači tim, iako protiv oslabljenog tima Grčke. Definitivno je da smo favoriti, ali nećemo se opustiti, daćemo svoj maksimum i naravno verujemo u pobedu. Idemo na pobedu i verujemo u pobedu. Meč za opstanak u svetskoj grupi Davis Kupa između Srbije i Grčke sutra će otvoriti Miomir Kecmanović i Aristotelos Tanos, a potom će se sastati Novak Đoković i Janis Ksilas. Odlučeno je danas žrebom. U oba ta duela reprezentativci Srbije su veliki favoriti jer je Tanos trenutno 713. igrač sveta, dok je Ksilas na 770. mestu ATP liste. Meč između Kecmanovića i Tanosa u dvorani Aleksandar Nikolić počeće sutra u 15 časova. U nedelju je prvo na programu dubl za koji su prijavljeni Hamad Međedović i Novak Đoković, odnosno Petros Tsitsipas i Demetris Azoides. Po završetku dubla slede preostala dva singla. Prvo bi trebalo da igraju Đoković i Tanos i na kraju Kecmanović i Ksilas.